Ja verujem u Zvezdu, verujem u milione naših navijača, verujem u crveno-beli dres koji smo nosili i naš grb za koji smo se borili. Verujem u Zvezdin potencijal i našu snagu. Vladan Lukić. Ovo je bilbord na koji navijači nailaze kada prilaze čuvenoj severnoj tribini. Predsednik ima puno posla. Ne samo što rešava dnevne probleme, ima i nekoliko intervjua. A da li će se početna energija zadržati da izgura priču do kraja i Zvezdi vrati staru slavu, ostaje da se vidi. O tome da li će neko u jednoj sportskoj priči moći da da garanciju da će to sve sutra biti kako treba, ja ne želim da pričam na taj način. Ja želim da se ponašamo kao jako odgovorni, jako ozbiljni ljudi. A šta je to? Kojim putem treba da krenemo i šta to trebamo da pričamo? Ja želim na ovaj način da kažem. Crvenu Zvezdu, istina, čekaju jako velike obaveze. Mi smo toga svesni. Hoćemo da svakodnevno Crvena Zvezda funkcioniše normalno kao jedna velika porodica, jedan jako ozbiljan klub i da se ponašamo domaćinski. Jednostavno, nema ti para koje možda može neko da nam pokloni, koje ne možemo da potrošimo, ali isto tako bit će dovoljno i ono što mi stvorimo i zaradimo da klub živi, da postiže ozbiljne rezultate ako se budemo domaćinski ponašali. Videla sam 2 nova igrača ste predstavili danas, pa koliko će novih igrača Zvezda imati u narednoj sezoni? Po našim saznanjima, ova 2 Brazilca su u ovom trenutku neophodna stručnom štabu da bi sproveo svoje planove u delo. Tako da mi uglavnom možemo da kažemo da je za nas prelazni rok završen, međutim u slučaju da se pojavi nešto što je za Crvenu Zvezdu u ovom trenutku izuzetno značajno ili važno, Crvena Zvezda neće ostati po strani. Čuveni bio trenutak kada ste otišli iz Meca, kada je počelo bombardovanje. Ste se ikada pokajali zbog toga? Ja u tom trenutku nisam imao drugi izbor, pre svega u srcu. Znači, ja sam znao da moram da budem ovde sa ovim ljudima, kao što je slučaj i dan danas. Kada smo ušli u situaciju da pričamo o Crvenoj Zvezdi, gde god smo pokucali na početku toga razgovora, rekli su pa ste vi normalni ili vi znate kakva je situacija u Crvenoj Zvezdi. Ja sam rekao da zna svako koga je to interesovalo da zna. Međutim, ja nisam od onih koji se mire sa tom aktualnom situacijom i sa činjenicom o njima da Crvenoj Zvezdi nema spasa. Zvezdin stadion je počeo veliko renoviranje koje se odavno očekuje, ali sa početkom univerzijade više nije bilo odlaganja. Stadion i bez ovog ulaganja je bio najlepši naš stadion. Na kraju svih ovih radova ja stvarno očekujem da dobijemo jednu sliku gde ćemo mi biti ponosni da naš stadion polako prima neke, da kažem, evropske standarde, pre svega po izgledu, a naravno mi ćemo vremenom sve učiniti da to bude i po funkciji. Ste imali možda neke pritužbe kad je Zvezda igrala međunarodne utakmice? Nekih sitnica za koje su ljudi smatrali da moraju da budu puno bolje, za tunel, da on nije u najboljem baš stanju, da prilazi ti nisu baš takvi kakvi su, da recimo fali parking prostora, da eto tako neke stvari mogu da budu bolje nego što jesu. Od svega toga mi imamo dosta toga, kažemo možda nisu u najboljem stanju, međutim evo iskoristili smo priliku da stadion krene sa jednom svojom malom šminkom, a i posle održavanja univerzijade mi ćemo nastaviti da na svoju ruku polako, naravno u granicama svojih mogućnosti, stadionu vraćamo izgled koji mu je neophodan. Pored velikog broja sastanaka, Lukić stiže i do kafića koji se nalazi odmah preko puta stadiona. Ali ni tamo ne može da pobegne od poslovnih razgovora. Jes. Ajde pa složim, moram obaviti. Tu smo, ćao. Izlazak iz kancelarije je prava prilika da kaže nešto o svom političkom angažmanu. Nisam član nijedne stranke. Politički jesam angažovan, ali verujte mi da najveće zasluge imaju to upravo građani Sopota i ljudi koji me najbolje poznaju. Oni su ti koji su insistirali već duže vreme da ja se uključim u interesu samog mesta i cele opštine, da svojom nekom energijom pomognem da se neke stvari pokrenu na našoj teritoriji.
u prevodu to je neki lokal patriotizam. Ja jednostavno ne mogu da kažem da je to aktivno bavljenje politikom, koliko je podrška nekom javnom životu i dešavanjima na mojoj sredini. Prvi ispit pod vođstvom Lukića i trenera Pižona biće već sledeće nedelje, kada crveno-beli u Sloveniji igraju meč drugog kola kvalifikacija za Evropsku ligu protiv Rudara iz Velenja. Kao što grobari ne jedu paradajz, mi pijemo samo i jedemo što je crveno. Milica Mančić-Stojković, Fox televizija.